Dragan Ilić živi u naselju Đeram. Godinama unazad, ispred kuće ima mini deponiju. Za ovakvu sliku, kaže, krive su komšije koje svakodnevno izbacuju otpad iz svojih kuća uprkos kantama koje su postavljene u svakom dvorištu. Kontejnera u neposrednoj blizini nema. Ispred mene je bacio ovako đubre, ja sam mu rekao, pa što to radiš, čovječe, makar baci kad me nema, kad me nisam tu. Pa kaže, to je bio razgradivo. Ja sam mu na to rekao, pa ispred tvoje kuće je bio razgradivo isto kao ispred moje. Kaže, nemoj da mi pričaš tu ništa, ja već 45 godina tu bacam đubre. Bacaju ga uglavnom noću kad ja to ne mogu da vidim. Onda se ljute što moj pas laje jer ovde dođu 10 psa i onda naravno da moj pas reaguje. A ovaj komšija prvi mi je zabranio od 10 uveče da čuje psa, inače će da zove policiju, kaže. A on baca đubre isto ovde. Problem sam počeo da rešavam prvo tako što sam ljudima pričao, ljudi, šta to radite i tako dalje, u tom smislu, nemojte, tu živim, imam već jednu životinju, šta će mi miševi i crvotočine i tako to, a prepuno je. Za pomoć se obraćao i komunalcu i lokalnoj samoupravi. Ni znak sa natpisom "Zabranjeno bacanje smeća" nije pomogao. Načelnik Odeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne delatnosti Gradske uprave Pirot, Bojan Pešić, kaže da rade na rešavanju problema. Evo koliko najprije naša komunalna inspekcija može da izađe na lice mesta da vidi ovo što sad vi pričate, što ste snimili, da vidimo koji je problem, evidentno je to bacanje otpada. Mi smo na nekim lokacijama, konkretno u tom naselju, negde postavljali dodatne kontejnere, negde sklanjali na zahtev građana, ali kažem, sigurno će neko od inspektora da izađe ovih dana da pogleda, da porazgovara sa čovekom, da eto, pokušamo da rešimo taj problem, naravno i sa komšijama. Ono što je problem ne samo u tom naselju, nego i na više lokacije u gradu, da se na nekim mestima dosta često pored kontejnera prave te neke mini deponije konstantno. Sigurno će obići ovu lokaciju i još neke koje imamo u tom naselju. Porazgovarat ćemo sa ljudima, ali apelujem ponovo da se ne baca kabasti otpad pored kontejnera. Za nepoštovanje adekvatnog odlaganja otpada predviđene su i kazne za nesavesne građane. Pešić najavljuje postavljanje video nadzora na ovoj, ali i drugim lokacijama u gradu, gde se i pored kontejnera stvaraju divlje deponije, a otpad iz domaćinstava se odlaže na neadekvatan način, posebno građevinski. Rešenje problema je na pomolu, kažu u lokalnoj samoupravi, zahvaljujući brojnim projektima koji se realizuju sa deponijom, komunalcem i nadležnim ministarstvima.